Ajmo minut 15, jedan krug još i završavamo. Pusti Nemanja malo jači pomoć, ajmo ima jači. Šta osjećaš? Ovdje imaš 70-70. Skok i skok, ne smije? Dobar dan. Prvo da vas pozdravim. Hvala što ste došli u ovako većem broju, da kažem, nego do sada. Evo, nemam šta mnogo da vam kažem. Čukarički počinje pripreme. 2025-26, što je i 100 godina Čukaričkog sledeće godine i nadam se da će u skladu sa time i napraviti neki malo bolji rezultat, malo više bolji nego prethodne godine. Gospodine Matijaševiću, kakve su ambicije u novoj takmičarskoj sezoni i hoće li do kraja prolaznog roka biti pojačanja što se tiče ekipe Čukaričkog? Pa što se tiče pojačanja, mislim da će biti sigurno još jedno, dva pojačanja. Trebamo prvo da smanjimo broj igrača kojih je sada, ja mislim, već 37. Miladinu je istekao ugovor, Vula Jovanović je povređen, vidjet ćemo na tu temu šta, kako dalje. Miladinu Stevanoviću, naravno da kažemo i prezime, pošto dosta ljudi ima možda više Miladina. Plan je da vratimo se u vrh srpskog fudbala, gde mislim da je mesto Čukaričkom. Ove godine smo malo kuburili sa povredama, sa svim tim stvarima, zamenili dosta trenera. Bilo je kako je bilo, nadam se da će se ova godina neće ponoviti, da ćemo dovesti još jedno, dva pojačanja u zavisnosti koji igrači odu i da ćemo se boriti za play-off i taj vrh tabele, naravno. Napraviti plan odigravanja i više kontrolnih utakmica koji će nema sumnje doprineti da se ekipu igra? Sigurno, Kopar, Celje, Domžale, Rijeka, mislim da su to te 4 utakmice. 26. se putuje na Bled. Mislim da će i 25-6 igrača ići, tako da tu ćemo već videti, i ako nešto zafali, imat ćemo vremena sigurno do 19. 20. jula da dopunimo selekciju. Koliko će ova sezona biti i teška i možda i odlučujuća za ono što sledi, a to je skraćenje ligi? Pa iskreno nas to skraćenje lige ne opterećuje. Skraćivali smo je već 10 puta za 10 godina i nikako da je skratimo, da budemo jasni. Voleo bih da skrati liga, znači, valjda je to doneto konačno da se skrati. 14 pa 12. Pa do, bitno je da se skrati, jer samim tim će izaći kvalitet, ja mislim. Pa ova sezona kao ova sezona nama je bitnija u drugom smeru, da mi do početka septembra šta treba prodamo od igrača, da dovedemo, da napravimo ekipu. Vi znate da je cilj Čukaričkog uvek isti, vrh tabele i izbacivanje mladih igrača, što nije lako. Tako da je nama i ova i sledeća i ona tamo isto. Cvetkovića ste prodali, to je još jedan dobar transfer za Čukaričku, koji me interesuje. Ima li još nekog igrača u planu kad su takvi transferi u pitanju? Ne dolaze, nego izlaze. Pa ima indicija. Evo, kratko su igrali, ali opet interesovanja postoje za Luku Đorđevića, za Andreja Bačanina, Voja Serafimović, da ne preskočim nekog. Čas smo imali neku ponudu za Lazara Stojanovića, manju, ali nismo se odlučili trenutno za to. Stanković, koji je jedan od naših najboljih igrača, mislim da je na izlazu. Sisoko. Ja mislim, biće zanimljiv prelazni rok, bar mislim i nadam se. Đorđević Partizan ili nešto drugo? Ne, za sada ne. Imali smo razgovor, ja sam direktno imao razgovor sa Peđom Mijatović, ali agenti su posle toga pričali sa njima. Mislim da će biti ili inostranstvo ili produženje ugovora ovde. Takav je neki dogovor.
Da li je Milan Lešnjak bio prva opcija od početka kada je u pitanju trener? Znate kako, ja mislim od kada je Milojević, pa onda Kerkez je bio godinu dana, je li tako? Ne znam da se neko zadržao, Lalatović je bio godinu i po dana, da se zadržao dugo, ali Milan Lešnjak je bio kao prelazno rešenje, ali smo odlučili, jer Milan Lešnjak poznaje klub, bio je trener, radio je sa mnom i u Napretku iz Kruševca pre 11 godina, 12, tako da bolje da damo poverenje nekom čoveku koji zna sistem kluba, zna kako se radi, zna šta je prioritet i rekli smo mu ili ćeš biti trener ili nećeš biti u klubu, kao i da se ne vraćamo više i na mladince i kadete i on je dečko sam to prihvatio, napravio neki svoj stručni štab. Nadam se da ove godine nećemo kuburiti sa povredama toliko i da će Čukarički izaći u vrh tabela. Kad smo već kod povreda, kada će Vukašin Jovanović na teren, se to možda zna prilike? Pa Vukašin, malo pre smo pričali, on mi je rekao za nekih mesečak dana, ja mislim malo više će početi sa ekipom da trenira, a dotad ćemo i videti da li će ostati ili neće kod nas, jer njemu ističe ugovor samim tim. Kad pominjemo Čukarički, uglavnom pričamo o prodaji. Kad ćemo dočekati da Čukarički da milion za nekog igrača? Nikad. Što bi te lagao? Mi smo najveći transfer je bio Badamosija 350.000, je li tako što smo platili, ali sa klauzulom. Dižu se standardi u poslednje vrijeme. Pa to možda dižu sa standarde ovi drugi, mi ne možemo. Jednostavno, mi živimo od prodaje mladih igrača, mi smo razvojni klub, ja tako to nazivam. Ja mislim da je ova liga razvojna, ne računajući trenutno samo Zvezdu. Ja da ne računam Vojvodinu, TSC koji su stabilni klubovi, većina njih, Partizan da ne pričam. Ali Čukarički mislim da u skorije vreme neće platiti igrača preko te sume koju je najveće platio, jer nije u mogućnosti. Kad bi imali nekog sponzora od 1.200.000, možda bi bili u mogućnosti. Da li se radi na dovođenju sponzora? Ne treba. Lakše ovako sami. Ne zavisimo od nikoga. Rekli ste da planirate 2 pojačanja. Na kojim pozicijama i da li ste već pričali nešto? Pa to je u zavisnosti. Ako si Soko i Andrej Bačanin odu, morat ćemo dovesti još jednog zadnjeg veznog. Možda i ako ne odu, možda dovedemo, vidjet ćemo. I u zavisnosti od Luke Đorđevića, Tedića, šta će biti, možda dovedemo Špica ili bočnog igrača. To je to. A možda i ne budemo dovodili. Naravno i od Stankovića zavisi ako ode. Tu imamo Cvetkovića i malog i ocu mladinca, ali vidjet ćemo. Znači, to sve zavisi od odlazaka. Za sada smo doveli Tomovića, Abramušića, uz Tomovića malog Bogdanovića koji je 2002. godište, da vidimo može li. Meigu iz Tekstilca, to je novitet, juče smo dogovorili, štopera. Ko nam je još došao? Da, Abubakar Sise treba da dođe. Preporuka nekih ljudi kojima verujemo. Lazar Marković je bio s njim u timu i on nam je preporučio po nekom kvalitetu i svemu. Mi smo ga gledali. Šta igra? Možda igra krilo i špica po potrebi. Vratili smo sa pozajmice Đokovića, golmana Lajinovića, Godživa, ne znam kako još, to je to. Širom mladog igrača, Abramušić, on je beše iz... On je prošao školu Vojvodine, sad je bio 6 meseci u Slovanu, Grkinić, Arnaut, ljudi koji su se bavili time, pratili su ga 6 meseci i meni su preneli da zaslužuje da bude tu da se bori za mesto u timu, tako da smo se odlučili za njega. Imate neke ponude za golmana, pošto sad su aktualni golmani Čukaričkog? Pa to pitajte Duleta Albijanića, on zna preko Olivera Kovačevića da li ima ponude. Imamo. Čak i za Čarapića, imamo priče za Kaličanina, Mirković nije na prodaju tu je, tako da Lajinović je sada došao s pozajmice pa ćemo vidjeti. Kad smo kod golmana, bivši golman Čukarički je igra sad branio Đorđe Petrović je branio 2 utakmice za reprezentaciju Srbije. Jeste gledali kako ste zadovoljni? Jel se vi sećate utakmice sa Rusijom? Ja sam tad bio u Savezu kad smo pobedili 5-2. Poslednja utakmica Ljubiša Tumbakovića, čak i moja. Jel se sećate da je on bio pozvan kao 3. golman? Jel se sećate da su svi rekli ovaj ne zna ništa kombinacija Matijaševića? Šta da pričam? Ja samo pravim kombinacije. Šta da kažem, Đole, sam otišao u Ameriku, otišao u Chelsea, ovde, realno, Oliver Kovačević, stvarno je garantovao za njega, ne mogu da grešim dušu, on nije branio do mladinaca, ja sam bio tu, dobro se sećam i Đole sam svojim radom, evo i sada mi živimo tu jedan do drugog komšija smo, pa gledam radi, non stop ide individualno radi, bavi se, radi na sebi, zato i uspeće. I drago mi je naravno da golman Čukaričkog, koji je odavde otišao sve ove omladinske kategorije prošao, da kažem, sve većinu
i otišao u tako veliki klub i prvi golman reprezentacije. Normalno da nam je drago, ali to samo treba da bude putokaz drugima. Imam utisak da ste prethodne 2 sezone nekako manje verovali trenerima, pošto ih dosta promenili, a više igračima. Ja sam da vas pitam, došao Veliko koliko ste ostavili od prošle godine igrača kada im su ostali manje više svi? Pa nisu. To je trenutno. A trenutno. Ja mislim da će se u sledećih 10 dana rešavati te neke stvari, što je normalno. Većina je sada završeno i reprezentativna pauza i sve, i nije ni počeo prelazni rok faktički. On počinje 36. ali ja mislim da će biti dešavanja u narednim danima i manje više ćemo morati da promenimo sigurno 4-5 igrača. Hoćemo da osvežimo ekipu, hoćemo da se oslonimo čak i na neke mlađe ako uspeju, pa ćemo videti šta i kako. A što se tiče toga, jesmo verovali igračima, realno, ali negde su bili u pravu. Ne mogu da kažem da su bili u pravu kod Kerkeza, na primer, ali za ostale mogu da kažem da su većinom bili u pravu. Tako da, ali nećemo sigurno ići na to da igrači vode klub, zna se ko šta kako, Dragan Obradović predsednik, tu sam ja kao sportski direktor, Goran Grkinić, Dijana, i jednostavno za sportska pitanja sam najodgovorniji ja. I tako je bilo i tako će biti. Mislite da je prošle godine bilo malo i zasićenja kod pojedinih igrača? Pa ja lično mislim da ovde sam pogrešio, nisam naveo prethodno Marka Savića, koji je isto, čovek je sam hteo da ode, to je jedini trener gde smo mi ispali u play-off, ja sam ga molio da ostane, da kažem, nije hteo, jer rekao da nije zacrtao šta je treba da uradi i svaka čast ljudski. A zasićenje sigurno da ima, zbog toga ćemo i da menjamo. I promenit ćemo malo tu politiku toga, morat ćemo češće da menjamo ranije. Ja volim kad je ekipa na okupu, ali verovatno posle one Lige konferencija pa nam se nije desio ni jedan bod, pa sledeće godine nismo izborili u Evropu, u Kragujevcu kako je već bilo. Tu smo izgubili prekretnu po meni utakmicu, ali pokušat ćemo da se vratimo na nivo Čukaričkog pre 2-3 godine. Ste počeli da dovodite iskusniji igrača, recimo Tomović ima 38 godina, ali on fizički izgleda sjajno dobro. Pa Tomović je odigrao, ja mislim, 30 neku utakmicu na Kipru, što ja Tomovića znam iz rada Zvezde, još on je profesionalac, kad je odigrao na Kipru preko 30 utakmica, ja se nadam da će i ovde. Opet njega smo doveli, Vula Jovanović se povredio, Miladinu isteka ugovor, imamo Voju Serafimovića, Stojanovića, Meigu, mladi igrači, Đokovića, sve su mladi igrači, treba nam jedan iskusan štoper koji igrao, ne igrao, sigurno će doprineti ekipi. Eto, to je bio naš interes zbog čega smo ga i doveli, ali se nadam da će odigrati sve utakmice uz pomoć mladim igračima. Sa Cvetkovićem doći ćemo ostalima koji ostanu, naravno. Hronično imate problem ne samo vi, nego svi sa bekovima, levim, to je desnim. Stanković je više zaista vrlo korektno odigrao prošle godine. Znači, još s levim bekom, nisam stigao da pogledam sve igrače ovdje. Ne bi se složio korektno, ja mislim da je Stanković bio naš najbolji igrač, jedan od boljih desnih ofanzivnih bekova u ligi. Što se tiče levog beka, došao je Stojanović, naš iz Niša. On je prošao celu omladinsku školu Čukaričkog. Došao on, imamo Džigbu, tu je Hajdin, vidjet ćemo. Čekajte, Lazar Stojanović je takođe odigrao čak relativno korektno. Pa morao je, bilo mnogo povreda, bilo je u jednom trenutku 11 povređenih igrača, što se nama stvarno nije dešavalo ranije. Nadam se da ove godine neće, to sam im jedino poželeo da budu zdravi, pa ćemo da vidimo. Dečko ima recimo odličan centaršut, na primjer, to je ono što smo u fazi napada videli sad odbrane. To vi bolje znate. Stara priča, možda neke nove informacije, stadion, šta se dešava? A to morate Radujka zvati. Mislim, zvao sam ga pre neki dan, rekao mi ovih dana treba da ga rade. Dogovoreno je navodno sve. Čeka se koja će firma da radi, ja se nadam. Evo, baš sam danas pokušao da ga dobijem, ali nisam uspeo, nažalost. I rekao sam mu, reći ću im da pitaju tebe. Ne, dogovoreno je da će stadion Čukaričkog počne radi bukvalno, dani su u pitanju, kako je on meni rekao, nije do podloga, pričam za veštački teren, tako da očekujem svaki dan da krenu. Mi smo potpisali šta smo trebali sa Savezom i ja se nadam da će brzo krenu. Gde ćete igrati onda umeđu vremenu ako krene to, zaista se radi? Pa ima ovih stadiona po Srbiji, šta? Zamolit ćemo neko. Opet Leskovac. Pa ne znam, to će biti ako oni rade veštak, ja se nadam 45 do 60 dana će se rešiti. 40 dana imate priprema, znači to će biti 1-2 utakmice. U zavisnosti izvlačit će. Ja se nadam iskreno da će početi u par dana da ga radi. Dula, imaš još nešto? Hvala ljudi, vidimo se, prijatno.
Pa pre svega dobar dan svima. Što se tiče sledeće sezone, naravno naši ciljevi su uvek afirmacija mladih igrača, to ste vidjeli i kroz prethodne periode. Što se tiče samog plasmana i rezultata, naravno da bi bilo jako lepo da ove godine uđemo u play-off. Eto, to je što se tiče, imamo spoj, da kažemo, mladosti i iskustva, doveli smo neke iskusnije igrače, naravno uz kvalitetnu decu našu iz omladinske škole. Nadamo se da će oni napredovati i ići putem igrača koji su otišli već u inostranstvo, pre svega mislim na Mihajla Cvetkovića i na Miladinovića. To je to. Bili ste u statusu, da tako kažem, VD u play-outu. Da li ste očekivali da će vam upravo kluba, mislim, dobro, vi poznajete već i ovaj klub, a da li ste očekivali da će vam posle završetka sezone i dodeliti da kažem, zvaničnu funkciju šefa stručnog štaba? Pa iskreno vam kažem, u trenutku kada sam preuzeo klub, imali smo stvari neke koje su nam bile primarne u play-outu, a to je da izborimo što pre mesto, odnosno opstanak u Superligi. Nisam ni razmišljao na taj način, niti su mi to bile ni ambicije i afiniteti. Ono što smo zacrtali, uspeli smo do pretposlednjeg kola da i teoretski izborimo. Naravno, lepo je od strane kluba što su mi ponudili to, ja sam oberučke prihvatio, a u klubu sam već jako dugo. U 2 mandata, ali poprilično dugo od 2000 i recimo 14. godine, 15. Da li vam olakšava to što već poznajete igrački kadar? Mada je teško raditi sa 37 igrača. Pa jeste, u početku, naravno, bit će tu sigurno nekih filtera, ali da kažem, teško. Mladi igrače sve poznajem, jer sam posljednje 3 godine bio direktor omladinske škole, tako da dosta tih igrača, u stvari svi mladi igrači koji su iz naše škole su prošli određeni period sa mnom, tako da ih jako dobro poznajem. I znam koji su njihovi kvaliteti, znam kolike su im dostignuća, koliki je talenat i klub sa pravom očekuje njih stvarno da izuzetno brzo izrastu, da kažem, neke mlade koji su već i reprezentativci u bližoj budućnosti. To znači da ćete se i vi isključivo oslanjati na bonus tokom cele sezone? Pa, potrudit ćemo se da napravimo balans tima. Ne, naravno, kao sad kako smo završili da kažemo, play-out, bit će starijih igrača. Evo, videli ste da je i Tomović došao, neko ko svojim iskustvom, pre svoga personality njegov, koji može jako da pomogne tim mladim igračima. Da li ste imali neki poseban zahtev što se tiče dovođenja igrača? Pa znate kako, kod dovođenja igrača uvek gledamo da taj neko, pored kvaliteta koji posjeduje, da bude prava persona, da bude ličnost, neko koje ima dosta iskustva, to je što se tiče tih starijih igrača. A što se tiče mlađih igrača, stvarno nemam nijednu želju za bilo kojim igračem iz bilo kog drugog kluba, jer mislim da mi imamo izuzetno dobru decu i talentovanu. Koliko ste se generalno zaželili rada na tom nekom visokom nivou, odnosno najvećem Superliga? Pa, zaželeo. Mislim, lepo je, sve je to super, ali ovaj posljednji deo play-outa je onako malo bilo i dosta turbulencija, bilo je dosta tih stvari, adrenalin je to koji normalno čoveka radi. Meni to prija i lepo se oćem na terenu. Sad ide veći pritisak. Pa veći pritisak, ne znam da li će ići, ali ono je bio stvarno veliki pritisak. Stvarno je bio veliki pritisak. Ali dobro, ispalo je sve kako treba. Sad imamo i vremena za pripremni period, imamo vremena dovoljno da neke stvari, da kažemo, onako, pokušamo da postavimo na neke principe kroz koje ćemo ići. Je li zamrznuta možda ta funkcija direktora omladinske škole? Nije zamrznuta funkcija direktora omladinske škole. U ovom trenutku direktor omladinske škole je Arnaut. Recite, pričate malo, dotakli ste se prošle sezone, rekli ste koliko je bilo teško. Čukarički se našao u situaciji koja nije bio dugo, da je u play-outu, da se malte ne bori za opstanak, vi ste došli baš u tom momentu. Koliko je bilo stresno? Pa bilo je poprilično stresno. Nije samo tu bio rezultat taj koji je bio primaran. U tom trenutku smo imali određeni igrače koji su do tada bili, da kažem, i nosioci igre koji su bili povređeni. I onda je trebao neki balans da se napravi. Play-out je specifičan zato što ipak iskusni igrači trebaju da nose to. To su takmičenja takva da malo ko ima više iskustva pobeđe, naravno kvalitet da, ali sa, recimo, posljednju utakmicu, u principu mi smo igrali sa preko 6-7 bonus igrača. Ceo play-out. Jeste bilo stresno, mislim, to stoji, ali opet su ti mladi momci izneli, dobar deo tereta su izneli, pokazali su da su pravi karakteri, pored toga što su talentovani igrači.
Samo još jednu da se vratim na utakmicu prošle sezone protiv, čini mi se, TSC-a. 3 igrača od 18 godina su dali golove kad je bilo 3-0 za Čukarički. Račanin, Cvetković i Lupijovac. Nije, Tekstilac je u pitanju iz Odžaka, jeste. Da, Tekstilac, ne TSC, pardon. Jeste, to je bila predivna utakmica. Kako kao trener gledate na to, ste ponosni? Pa ponosno, naravno, opet su to deca, da kažem, naše iz omladinske škole, upravo ovi momci o kojima sam pričao, koji posjeduju izuzetan talent. Naravno, s njima trebamo da budemo istrpljivi, ne možemo da očekujemo da će oni biti svaku utakmicu nosioci tima, ali kroz određeni vremenski period stvarno imaju izuzetno mogućnost da izuzetno bliste u budućnosti. Na pripremamo ozbiljni rivali. Celje, Koper, Rijeka. Rijeka, da. Pa dobro, jeste i trebamo i da se izmerimo sa takvim ekipama. Mislim da je to samo prednost kluba u kome sam da smo interesantni i tim klubovima, da odigraju s nama prijateljsku utakmicu, tako da to će biti stvarno, da kažem, dobro testiranje naših igrača. Naravno da neće svi dobiti podjednaku šansu. Sa momcima kad sam pričao, šanse se ne dobijaju, šanse se zaslužuju, tako da s te strane ćemo verovatno malo i revidirati broj igrača. Vi ste prošle godine u play-out ušli sa praktično istom ekipom koju imate sada, čak slabijom, pošto otišao Cvetković. Kako gledate na to? Mislim, ekipa je definitivno bila u pari. Pa dobro. Što se tiče kvaliteta tima, mislite? Pa, čak mislim da kvalitet tima nije pravi izraz, nego više ono što su oni pružali na terenu. To su igrači koje znamo već svi godina. Dobro. Ali su odigrali jako loše završnicu, većina njih. Sad imate... Završnicu play-out ili završnicu prvenstva? Play-out. Dobro. Sad imate praktično iste te igrače u novoj sezoni. Dobro. Šta očekujete? Pa dobro, praktično... praktično... Je to bilo samo trenutno ono... Pa bilo je trenutno, mislim da su ti igrači kvalitetniji nego što su u tom trenutku, da kažem, se pokazali. Nije sporno. Iz tog razloga mislim da uz, ajde da kažem, Tomović i još određenih igrača koji su došli, da će malo ekipa biti, da kažem, i iskusnija. Mislim da će to izgledati bolje, ali kad pogledate sad i taj play-out, play-off, znate jako dobro da je Čukaričkom jedan bod nedostaje da uđe u play-off. Ne bi bilo ovakve priče uopšte da se to desilo. Da je, ne znam, da smo dali gol protiv Pazara iz penala ili šansu posle penala koju smo imali, izvinjam se. Da nismo primili gol protiv Kragujevca ili Pazara pred kraju utakmice, potpuno bi druga priča. Sa tih 2 boda više, a oni manje, Čukarički bi bio na poziciji koja je u play-offu. Tako da su tu sitnici i detalji u suštini odredili smernice. Naravno i psihološki pritisak je posle toga da iz nekog play-offa, što je i realno za ovakav klub, i u play-offu su posljednjih, ne znam, 7-8 godina, konstantno, samo u vrhu tabele da kažem, takva je situacija bila da je verovatno i psihološki malo delovalo na te momke koji su u klubu dugo, a i na ove mlade koji su morali taj teret da nose sa sobom. Prošli put kad ste bili trener, to je već bila 2016. ali tako? Jeste. Bilo je sjajnih utakmica u Evropi i protiv Orda Baše i protiv Videotona i baš je bilo onako dobro. Pobjeda protiv Zvezde i Partizana. Pa dobro, to je bilo. Ono kad idem putem, retko kad gledam na retrovizor, ako idem onako poprilično brzo. Tako da jeste, lepo je, sve je to, ajde kažem, prošlo, trebamo da se okrenemo sad ovim novim izazovima i novim stvarima koje su pred nama i da se pokažemo, da kažem, u što boljem svetlu, odnosno da se igrači pokažu u što boljem svetlu. Mislim, Docić je jedini koji je ostao tada, da? On je došao 2016. On je došao tog leta, da? Jeste, Docić je došao to leto, taj prelezni rok, jeste. Da li je sad cilj da se plasirate u play-off? Sad je cilj da izborimo play-off. A onda kasnije to je. Ali play-off je cilj i, da kažem, promocija mladih igrača.